Da, interesantna tematika, u naredni sat vremena dve vrlo važne životne priče vezano za temu ukradene bebe. Nastavljamo sa razotkrivanjem detalja te afere iz slučaja u slučaj. Danas ćete upoznati Ljubodraga Stefanovića. On tvrdi da je biološki otac svoga sina i da reči Radiše Pavlovića izrečeno u jednom od jutarnjih programa da postoji sumnja da Stefanović nije otac sada odraslog muškarca, dakle sina, nisu istinite. Ljubodraže, dobro jutro. Dobro jutro. Ispričajte nam u čemu je problem između vas i Radiše Pavlovića. Pa malo već. Izvolite. Da vam kažem, to je bilo još prošle godine, negde u aprilu mesecu. Dobro. Gospodin Pavlović je došao sa svojim šoferom i navodnom sestrom od tog mog sina, opet navodno, u ITB, to je jedno mesto koje je 250 km daleko od Kragujevca. Oni su došli iz Kragujevca. I došli ispred moje kuće, onda je Radiše izašao sa tim šoferom i došli su do kapije. Moj sin je mlađi bio unutra i pozvali ga da piše kao gde je taj Slavoljub. Međutim, taj stariji sin nije bio, već 4-5 godina u stranstvu. Pa kada gde je stanovo, šta je, kako, pokaže tu 506. kuću, odnosno je živo sa bivšom suprugom, razveli su je i svako otišao svojim putem. I onda on kaže ovako, znaš šta, ja sam iz državne službe. Dobro. I uzme neki papir i pokazuje, ona gospođa tamo što je u autru, ona tamo što se trese, to je sestra vašeg brata, a to nije vaš brat. Dobro. To je bila Milanka? Da. Dobro. U to vreme moja supruga bila malo bolešćiva, znači imala infarkt, operacija levo-desno i hvala Bogu da je to pogodilo. Dobro. Sad, ja nisam kontaktirao momentalno s njim, bio sam na pesmi, ako sam se vratio kući, trebao mi nije bio uključen. I s njim mi kaže o čemu se radi. On je ostavio broj telefona da ga nazovem. Ja ga nazovem. I vidio sam neku glupost, pričanje, neka beba zamenjeno nešto. Bilo mi malo smešno. Ja ga on malo isprovocirao, imao dakle ko je, šta je i saznam. Radio kod mog brata tamo u Zasevi. Oni kilima rupa tamo, šta znam. Ali vidim da je ispao velike stručnosti, patologi, ginekologi. Radiše Pavlovića. Da, da, sve se razume. Dobro. Šta se dešava? Šta se dešava? Nastavne, ne, pričajte. Ja sam pričao s njim, pozvao sam ga i pitao sam ga o čemu se radi. Vidio sam da, bilo mi smešno da vam pravo kažem, mislim, sin je moj lik, moje dete, što kaže. Napadao sam je radio to vreme u DB-u. U DB-u? Da, da, i to non stop potencira na svakoj vašoj emisiji koja je bio ovde, DB, DB, i tako, non stop. I da sam ja sa svojim uticajem, mogu da idem da zamenim bebu ili da naredim lekarima. To koje je sve snimeno, mislim, na video snimku, ne na audio. Tako da postoji sve to. I šta se dešava? Moja supruga je Mađarica. Dobro. Ja sam živo u Kragujevcu. Imao sam tada dvoje dece, tamo smo imali zajedno. Bili su mali. Radio sam u Zastavi. To je moj otec izgubio život. Otac sam bio hemičar, pirotehničar, zbog neisprednih maski. Otrovao se i umre kad si imao 5 godina. A kakva to veze ima sa slučajem ovim vašim sad? Molim? Kakva veze ima sa slučajem ovim vašim? Da vam kažem, sam stražio stan, pa nisam dobio da sam bio u DB-u. Ne bi me izbacio niko iz stana, nego sam se pokupio sa decom i došao sam da živim tamo gde je supruga imala kuću. Dobro. E sad pazi sam na drugu stvar. Pošto moja supruga Mađarica, a on spominje tamo non stop nju, kaže ona, kaže, znaš šta, ako ga ti ne tužiš, ja ću ga tužim. Ali ću moliti preko Saveza Vojvodina Mađara. To nisam htio da dozvolim, da ne bi bilo na nacionalnoj osnovi nešto ili tako. Kažem, tužit ćemo ga mi ovako. Onda je stari sin tužio. Ove što je sporan, da li je vaš? Da, što je sporan, da. Ili je brat od Milanke? Da, da, on brat. A ko je ta Milanka? Nemam pojma. Nemam pojma, nju želim, nikad nisam vidio u životu. Odlično. Tu ćete da nastavljate odmah priču. S obzirom da pričamo Radiši Pavlović i o Milanki, i oni su ovoga jutra sa nama, mogu da uđu slobodno u studio, da ovu priču razjasnimo apsolutno do kraja. Izvolite, uđite slobodno. Dobro jutro. Dobro jutro. Sedite. Radiša, Ljubodrag je izneo niz optužbi o sada, to jest odgovor vezano za vas. Milanka, vi poznajete gospodina Stefanovića? Ne, niti sam ga ikada tražila, niti me zanima. Ne mogu da obrazložim. Možete, možete. Dajte me, molim vas. Molim vas, moja mama je po... Pričajte, pričajte. Moja mama je po dokumentaciji. Dobro. Mi smo vama tu dokumentaciju poslali. I molim vas da pustite na ekran, ako može. 2.12.76. godine
Rodila dečaka od 2 kg 950 i 52 cm. To je protokol porođaja. Dobro. 2016. godine na uvidu ja dobijam papir, zapisnik o obdukciji, na kome je na ime moje majke obdukovano dete od 3 kg 200 i 54 cm. 2018. godine taj papir, tog papira više nema u bolnici. Na tom papiru je kilaža Slavoljuba Stefanovića. Ono što sam ja želela je da nađem tog čoveka i da porazgovaram sa njim. Ja ne želim tuđe dete, ja ne želim tuđeg brata, ja želim da se završi istraga o mom bratu. Ja sam preko Facebooka tražila Slavoljuba Stefanovića, koji je rođen 2.12.76. godine, ne Ljubodraga Stefanovića, jer očigledno je da je taj čovjek mnogo stariji nego ono što sam ja tražila. I ja i Radiša smo jedan dan, u jedno jutro kad smo došli u kancelariji, našli zadenut papir. Sliku. Šta? I zadenut papir. Dobro. Na njemu je slika Slavoljuba Stefanovića i adresa Slavoljuba Stefanovića. Dobro. Tada sam ja zamolila... Dajte nam, molim vas, priče. Radiša je tu i Ljubodrag. Ljubodrag Stefanović, dobro. Tada sam ja zamolila Radišu da Radiša ide sa mnom u Novi Itebej, da ja probam da nađem Slavoljuba, da razgovaram sa njim. Ja ne znam odakle ovom čoveku nalog i kakve on veze ima sa Slavoljubom, sa Radišom Pavlovićem. Kakve veze imate sa Radišom Pavlovićem? Molim vas da završim, Jovana. Ako ima ikakve veze, ima sa mnom, molim vas, ako ikakve veze ima, ima sa mnom, nema sa Radišom Pavlovićem. Tačno. Mira Pavlović je moja majka, nije Radišina. Tačno. Razumete? Ja ne znam ko je ovom čoveku dao nalog da posle dve godine, od kad smo mi ispred kuće u Novom Itebeju razgovarali sa Bojanom Stefanovićem na ulici, ponavljam, na ulici, kada je on nama rekao da je Buca otišao u Bor na sahranu i mi smo tad pričali i on je rekao nama ovako, mi ne znamo gde je Slavoljub. On 7 godina je živeo od 7 kuća od nas i nije govorio sa nama. Pazite, Jovana. Ako saznate gde je Slavoljub, pozovite me. Ja možda sam slušao. Čućemo se da vidimo gde je i šta je. Dobro. Obzirom da sam slušao dok sam ulazio ovde, ja se prvo zahvaljujem vašoj televiziji. Da su uzbuđeni. Zahvaljujem se vašoj televiziji koja baš ovako komplikovanu slučaj izašla u susret i da rasvjetlimo. Ja sam dobio od izvjesnog gospodina, prvi ga put vidim u životu. U prvim našim kontaktima, to su bili kontakti, čak i neko poreklo vodi u Gornjoj Gruži, tamo gde ja živim. Ali to je sada nebitno. Zadnji naši razgovori su završavani pretnjama od strane izvesnog gospodina, gde imam zabeležene... Vidimo i gospodina, sve aktere, molim vas da gledam. Molim vas, da, pretnjama, prvo mi je pretio da će da tuži mene po nacionalnoj osnovi, zato što mu je žena pokojna Mađarica. Kad sam ja pokušao da ga pitam, ne znam u vezi čega, ono što smo mi iznosili na mediju, javnost, su upravo ovaj obdukcijni nalaz koji Milanka pokazuje. Ja sam vama poslao, ako imate, da pokažete svim gledaocima javno, ovaj, ona, uz njenu saglasnost, ona je tu. Znači, njen obdukcijni nalaz se vodi na ime njene majke. Kao što je ona objasnila, dete je 3 kila i 200. Kada su išli u istragu, istragu je završila Milanka. Znači, Milanka, ona je došla samo sa gotovom dokumentacijom. Gospodinova žena je porođena ispod Milankine majke. Dobro, znači u isti dan, samo polako. U isti dan su se porodile, polako Radiša, u isti dan su se porodile Milankina majka i vaša supruga, tako je, gospodine Stefanović. Samo da završim mnogo jednu bitnu stvar. U jednom od razgovora, evo ga gospodin je tu, rekao mi je da je njegova žena porođena na vakum. Evo neka potvrdi, tu da stanemo. Da li je njegova žena porođena na vakum ili nije? Da ili ne? Imam snimak za beležen razgovor. Dobro, pitali ste, gospodine Stefanoviću? Jeste. Odlično. Dete koje je obdukovano, sad ja nastavljam. Samo sekundu. Molim vas, Jovana. Samo polako. Molim vas. Sačekaj, Radiša, sad čujemo gospodina. Kad je mali donac iz bolnice, imao je ovdje naduveno malo i onda smo čak spoznao da je mali vađen na vaku. Samo da završim ja. Dete koje je... Znači vađen je na vaku. Dete koje je obdukovano... Na obdukcijnom nalazu imate, poslao sam vam. Znači, ovdje su pomerene kosti na glavi. Zašto je došlo do sumnje? Mi nismo nikada tvrdili da je njegov sin njen brat. Nikada tvrdnja nije izrečena, mi bi izašli u medije
Čak šta više, zna Marić ovde. Pričali smo o toj temi, ali molio nas da pričamo nećemo. Znači, nećemo da pričamo nešto što nemamo dokaze. Šta je bila naša namera? Da nađemo Slavoljuba Stefanovića, da porazgovaramo. Ovaj gospodin se mešao u priču, ja sam ga jednom prilikom pitao, je li on beba, je li on maloletan? Čovjek je 44 godine. Znači, u to vreme, po pričama, menjana su deca, bahatošću babica, lekara, nije važno kako. Došlo, moguće da je došlo do zamene dece. Mi smo išli u tom smeru. Čovek, muško dete koje je rođeno sa njima zajedno, još jedan čovek, ja ga pozdravljam ovim putom, Sinišu, neću da kažem prezime, kada smo ga kontaktirali, to je treći dečak koji je rođen u 2 sata. Čovek je nam izašao u susret, porazgovarao, čak i dao svoj uzorak. Zamislite, i to na prvu, ne znam zašto se gospoda uznemiruju. I na kraju, on je meni rekao telefonom, ovaj ovde što sedi telefonom, čujem mu glas, nikad ga nisam video. Znači, vidjet ćeš ti ko sam ja. Da. Kad ti ja budem sreo, imam zabeležen tonski zapis, predao sam policiji. Da li ste to rekli, Radišić? Predao sam policiji. Jeste li... Tonski zapis. Vi ste samo pričao meni, gospodine. Šta? Šta sam bio? Pa da pusti. Šta da pusti? Ja imam video snimak njegov. Kakav video snimak? Pa tako da sam ja baraba, ubica, pištoljem šet... To laže. To laže, to je spin DB-a. Da li ste vi, gospodine, bili u Šumaricama 90. godina kad je nastao višestranački sistem? Zajedno sa određenim strukturama DB-a? Da ili ne? Nikad u životu. Nikad, niste posjetili Šumarice. Poznajete li pokojnog Miljka Lugara? Kako da ga ne znamo, da sam još prije. Dosta, odlično. Jovana, samo nešto vam kažem. Mi smo imali 7,5 sati razgovor sa Slavoljubom Stefanovićem. Slavoljub je sa vašim sinom insistirao, sve je snimljeno, sve je imamo snimak. On je insistirao da mu se nikada više ime i prezime ne pominje u medijima. Tako je. Rekao je da će tužiti Happy TV, da se skinu njegove, sve gde je on pomenut, zato što će onda ima problema. Tog trenutka, ja sam rekla Radiši, kraj. On neće više da se, ne da da se pominje, ne da DNK analizu, to je sin, naterati ja nikoga neću ni na šta, ako neće, neće. Odakle se sad pojavljuje gospodin Stefanović? Odakle se on pojavljuje? Kontaktirao je nas. Obeđuje, ali ako Slavoljub kaže, nemojte više da me pominjete, moje ime ne sme da bude u medijima, zašto sad on njega pominje i vraća nazad nešto što on neće? Ja ću javno da kažem, Milanka, ja ću javno da kažem. 7,5 sati, 7,5 sati. A pola ga je izbacio na TV ovdje. U petu da je, misli, neko od vas, nego kod Marića. Ali što se vi brinete kad on nije sa vama razgovarao 7 godina? Pa to ćemo da vidimo čiji je na kraju. Ovaj čovek ovde je dobio nalog da nasrće, ali ako na koga nasrće, treba da nasrće na mene, a ne na Radišu Pavlovića. Ja ne razumem šta on ima sa Radišu Pavlovićem. Slušajte, molim vas, Jovana, samo vrlo prosto. 7 godina od priča njegovog sina Bojana, znači 7 punih godina. Desno je moj sin. Ja, moja pokojna supruga... Jovana, ako ćete da me propratite, a posebno pogledajte slike, molim vas. 7 punih godina, njegov sin, priča nam o prisustvu 3 svedoka. Boja, na ulici, on mene optužio da sam ja njemu upadao u kuću, da sam uznemiravao, imam telefonske razgovore. Nemoj, to nisam rekao. Molim vas, ja imam telefonske snimljene. Imam snimak. Od mene ne možeš ni da uđeš u kuću, da se Boja kapija ne možeš polja otvarati. Slušajte, nemoj da vrtite priču. Vi 7 godina niste govorili sa tim čovekom. Na 7 kuća ste živjeli. Mi nismo ni pošli kod vas. Mi smo pošli kod Slavoljuba. Znači, vi ste se umešali. Gospodine, vaš sin je izašao, ja kod vas nisam ni došao, nikad. Znači, ja nikad vašu kapiju nisam otvorio. A kako si došao na taj broj došao? Mi smo bili na ulici. Tragom informacije da je njegov sin, neka objasni, što 7 godina nije bio lepo sa sinom i nisu se viđali na 7 kuća, vaš sin Bojan. Znači, u prisustvu policajca, mene i Milanke. Znači, 3 svedoka sa lica mesta. Ovaj čovek manipuliše. Ovaj čovek je ovde u veoma sumnjivim operacijama za vreme Miloševića, kad je nastao višestranački sistem, družio se sa ljudima bliskim DB-u. Molim vas, ja sam samo njega pitao, da li su se plašili možda od vas u bolnici? To je bilo moje pitanje njemu tada, prilikom porođaja njegove žene. I mi smo šta sklopili? Sklopili smo obdukcioni nalaz koji je nestao bio. Jovana, pratite me. Ovaj obdukcioni nalaz je bio ukraden.
zahvaljujući posvećenošću države, što sam potencirao i vlasti koja je omogućila ovakav smer da istražujemo svaki prijavljeni pojedinačni slučaj. Dobro, da čujemo sad gospodina Stefanovića. Ovo su nebuloze, potom da vam kažem. Čovjek tako izvrće stvari, a nije svjestan, pa moj sin ga je već tužio, znate. Dobro. Krivično ga tera. A da li si me telefono pitao, je li je te tužila Mađarica, jer ti je pričao to? Ne laži. Zakoni se. Ne laži, imam pite. Snimak. Gospodine Stefanović, samo pomerite ruke. Jovana, molim vas, on ne može da razgovara sa Radišom Pavlovićem, slušajte. Ja sam sestra da te tako zraži. Slušajte, gospodin Stefanović je zvao i pretio da će tužiti po nacionalnoj osnovi, jer je njegova supruga Mađarica. To je moja supruga. Postoji snimak razgovora. On nema ništa sa Radišom Pavlovićem. Da čujemo gospodina Stefanovića. Dakle, sin, izvoli, slušamo vas. A ovo sve što ispričao, ja ne znam. Mene napada ovaj gospodin. Gospodin me nikad ne napada. Kad gospodine, nikad me nismo izdeli. Gospodin, vi sad čutite. Napada me preko svih medija, da vam kažem na stvar. A što kaže da nisu mog sina ponovo stavili na ovaj... U javnost na televiziji, imao snimak i datum, kad je izbacili su jednu sliku, znate, njegovu, i evo tu je, i napisano deli, deli, tamo svašta, međutim, ta slika je postao, zvao mi sin Krčar, odakle njemu koja je ta slika? Ne znam, ja takvu sliku nikad nisam imao. To je jedna brza fotografija gdje on pravio pasoš, znate. I jedna je, nađe on stari pasoš, jedna slika je tu, a jedna je bila u stupu. E sad, moje pitanje je sljedeće. Da li ste radili DNK test? Ne, nisam imao potrebe još. A je li urađen DNK test vezano za vašeg sina? Nije, nikad. Nije, pa moj sin je tu da mu uđe. Jovana, molim. Ali, kad bude bilo vreme, znači. Dobro, a kad dođe, pa, kad bude se sud završio, onda ćemo da damo po litru krvi ako treba, ali... Jovana, Jovana, dotično gospodina, nikada u medijima nije uzet onus. Nikada. Znači, odgovorno tvrdim, neka nađe jedan medij, da je njegovo ime, Ljubodraga Stefanovića. Evo, nađite vi, dok tražite, moramo da čujemo... Ljubodrag Stefanović da je pomenut. Hvala, Radiša, da čujemo i drugu priču. Rekao si otac. Dok vi tražite, da li je... A šta vam prethodno, pre nego što pređem na narednog gosta, koji se isto tiče ove teme, šta vam je rekao sin na sve ovo? Osim da ne želi da bude u medijima i da ga je tužio. A znate šta? A gde je ta tužba famozna koju čekamo 3 mjeseca? Gde je? Znači kaj Milanka. Kogod izađe negde tako u javnosti, mora se plašiti da svoj život u nečeg. A vi ste imali potrebu da dođete u jutarnji da objasnite šta danas? Da me ovaj gospodin više ne naziva debelcem, da sam radio za, ne znam ja kako on to ima pravo da priča o meni. A odakle vama pravo da vi diskutujete o slučaju moje majke i da vi trpate uporno Radišu Pavlovića u slučaju otmice bebe Mire Pavlovića? Gospodine, ovo je parlamentarna i sastuče priča. Jovana, Mira Pavlović je moja majka, nije majka gospodina Pavlovića. Mira Pavlović je moja majka i gospodin Stefanović apsolutno nikakve veze sa tim nema. Ja sam tražila Slavoljuba Stefanovića da razumije. Zgovaram sa njim, a ne da ga otimam od mame i od tate. 44 godine čovjek ima. Jer on ima 44 godine i nije malo zaštićena liča. Da čujemo ovo, samo malo, da čujemo šta pokazuje. Šta je to? Ali to nije na nacionalnoj televiziji, rekao bi. Ne, imam se nacionalnoj, nisam... To je na internetu, on na internetu može da priča što hoće. Čovjek iz Čelica, iz sela Čelice, pod Kragujevcem je rekao da je čovjek radio za DB. Dobro. Mislim, ja stvarno ne razumijem. Dobro, šta ko je radio za DB? Dobro je radio, pa šta sam morao da priča? Znate u kom kontekstu je to povezano, gotovo? Ja bih želeo samo da objasnim. Ja sam sa svojim očetom. Da su se od njega plašili. I stvarno su se plašili od njega u Kragujevcu. Njega su zvali Buca. Evo neka kaže. Pa i sam je zovu Buca. Odlično, znači tu smo. Tu smo. Tu smo. Pitajte ko je pokojni lugar. On ga je držao na krilu sa ostalom ekipom celom. I šta su oni radili? Kad zove na telefon i kad preti, to je totalno druga priča. Ali to je sve snimljeno. Kom preti, bre? Jovana, ima krivično, evo kod mene je. Lično protiv njega. Ja sam podneo protiv njega krivično, zato je on došao i pozvao vas. Da bi pokušao da spinuje. Neko ga je učio na to. Znači ja sam podneo protiv njega krivično. Policiji sam dao. I snimak razgovora. Sve? Sve, sve. Šta ima u krivičnoj prijavi? U krivičnoj prijavi za pretnje otvorene. On, da će da sretne mene, njegov glas. Znači snimljen audio snimak.
predao policiji i tužilaštvu. To je jedan od niza. A ne, da li je legalno pribavljeno, ću te kažeš. Rekao sam, pošto si ti rekao da snimaš i ti, snimao sam i ja. Ne, bilo drugačije da što ti kažem. Ja i dalje ne razumim što ovaj čovjek hoće. Ja znam da si ti Beovac i da snimaš. Ovaj problem rešava DNK analiza. Znači, mi nikada nismo rekli da je njegov sin, Milanki brat, već tražili smo ga da da uzorak. On preklapa. Ali mi nismo optuživali. Dobro. Mi nismo optuživali. Radiša, domaći zadatak, vadi krivičnu prijavu da je čitam, a dok vadiš, pošto moram da te zaposlim da bi ćutao, jasno mi je skroz koji si psihoprofil, da gledalci upoznaju Jovana Atanaskovića iz sela Žitorađe. Dobro jutro, Jovane. Dobro jutro. Vaša životna priča je meni bila fascinantna kada ste se nama javili, ja molim gledalce... Samo izvinjavam se, ja sam vas zvao, Jovana. Da budemo zarad istine. Sećate se, ja sam za Jovana. Ne, za Jovana Atanaskovića me vi niste zvao. Ja sam vas zvao, imam snimak razgovora, Jovana. E, možda se pogodilo. Imam snimak razgovora, samo da se razumemo. Možda se pogodilo. Radiša je pozvao vas, zamolio da nađemo prostor za njega. Sećate se, možda ste, vi ste bili najbolji džak u generaciji, to znam. Ali, i Radiša je prošao mnogo. Ko je rešio pitanje? Ne, nije va to važno, Jovane, to nije važno. Bitno je da si ti u studiju ovdje sada. Dobro, nebitno je kome zvao. Tako je, tako je. Svako može da me dobije i to ću sad, to sam krenula da kažem prema što me Radiša prekinuo. Na Jovana Jeremić Milošević, moj oficijalni Instagram profil, šaljite svoje priče i one će biti ekranizovane kao jedna od ovih sada što gledate. Različite priče mi stižu i zabraću one najinteresantnije za gledalište. Neretko su to i najteže priče, ali ne mora da znači, mogu da budu interesantne, zanimljive. Ono što procenim da može da odgovara gledalištu emisije Vikend jutro na Happy. U svakom slučaju to su uvek iskrene životne priče koje ljudi vole da gledaju i koje javnost treba da sazna i da čuje o tome. Jedna od takvih priča jeste svakako i priča Jovana Atanaskovića iz sela Žitorađe. Jovane, vaša priča je pomalo, mislim, ako je istinito ovo što ćete sad ispričate, ovo je tragično. Ali, izvolite, slušajte. To je živa istina. Radi se o vašoj partnerki. Da, ne. Dobro. Pre porođaja, znači, 3 dana, ja sam je odvezao za Leskovac. Na porođaj. Dobro. I mi smo se čuli iz dana u dan. Ona mi je rekla, znači, u nedelju. Kaže, u ponedeljak će ova doktorka da je porodi. Dobro. U ponedeljak se čujemo ujutru, kaže, ja sam došla, porođaj će da bude do 1 sat. Najkasnije. U 1:30 mi je negde poslala sliku da se porodila. Kako je prošlo porođaj? Porođaj, kaže, prošao super. Dete je dobilo ocenu 10. Porođaj je bio dobar. I znači onda mi zovem sestru, tu društvo slavimo, ja sam teo da idem, ona kaže, nemoj da dolaziš, ne možeš da uđeš. Kaže, vojska je na ulazu, samo kaže, na ulicu možeš. Zbog ove korone. I ja ajde prihvatim, ako treba nešto da donesem, ma ne, ne, kakvi sve imam, ništa ne treba. I ništa, ja prihvatim to, nije bitno. Šta se dešava? Znači, sutra dan ona ni priča kao dete nešto nije u redu. Ona se znači porađa u Leskovcu. Da. I vama govori priču da nešto s detetom nije u redu. Sutradan. Da. Dobro. Dete plače mnogo, znaš. Onda, popodne, onda ona mi kaže kao nema još, pedijatar nije došao, nije ga pogledao. Pa kako, rekao bre, da ga ne pogleda, 24 sata prošlo. Sad tek došao popodne, kao pogledao ga, snimali ga, kaže, jedno plućno krilo mu otišao. Dobro. I kao rekli je, budi jaka, pa šta bude? I onda mi, šta ćeš... Što vi niste otišli odmah da vidite dete? Aha, ma što nisam otišao, ona mi je takvu priču napravila da ne može da se uđe tamo. Korona, korona. Korona, nema ulaz, kaže, samo na ulicu. Niste bili dovoljno uporni, ali nema veze. Ajmo dalje. Tako je. Ja sam se čuo... Gdje može neko da vam zabrani kad hoćete da uđete, pa na svačija vrata može da se uđe. A, ma, ja sad znam, ja bi bio ispred vrata, bi čekao, ali ko je to? Šta se dešava? Uveče, u stvari, ja sam popodne već imao goste tu, rođaci, braća, sestre, nije bitno. Ujutru mene zove komšika. Ja sam spavao, a ja sam među vreme već pozvao gospođu i pitam šta je bilo. Ona kaže, dete je preminulo jutros u 3
i 15. Ko vam je to saopštio? Ona. Majka. Znači, partnerka. Imam poruke, sve. Dobro. I među vreme komšinica me zove, ja izađem napolje, rekao, polako da ne čuju vi stari, šta je bilo? Kaže, Jole, rekao, evo sad pričam, rekao, ona mi kaže, šta ću ja, pozovem sestru, ispričam gu, sestra kaže, dolazimo odmah i da idemo za Leskovac. Šta da idem, Suzano, da gledam, šta da idem? Kako bre, brate, neće ti ideš? Ama, rekao, nema, pa šta da gledam? I ona mi kaže, ja ću do 9 danas da izađem, ujutru. Kaže, do 9 ću da izađem, će da me pusti dok. Rekao, ajde, ja ću da dođem posle, kad izađi iz bolnice. I ja otinem negde oko podne, tamo gde ona živi, ja u kuću tamo nisam ni išao, nikad kod nju, pošto to je kuća... A ste vi venčani sa tom ženom? Ne. Vanbračno ste opšteli? Da. Ona, ovaj, gde živi u tu kuću, to je kuća od supruga. Ima dva sina, jedan je bio u Hrvatsku, jedan je bio tu je radio. I onda ja odem tamo, odneo sam ga ubio neki roštilj, šta je, znam još šta sam bio od hrana odneo, nije bitno. Videli smo se na kratko i vratim se kući. Da bi u petak otišao opet po nje da je dovedem u selo. Kad sam je doveo u selo, znači ona plače, premire tamo, pravi scene. Ovaj, uveče legnemo da spavamo, ona kaže curigu mleko, ovaj tvrdig u grudi. Tvrdig u grudi. Znači ja pipnem, stvarno mokra majica. Levu sisu stisnem, roka mokra, znači mleko ima. Šta se dalje dešava? I ona plače, premira, dete umrelo. Uf, ponedelja kad je bilo, sestra moja došla. Svi su ljudi primetili da ona laže. Čak i majka mi je rekla, sinko, kaže, ova kučka tim rečima. Ova kučka ga je, kaže, prodala. Im rečima, znači, nema šta. I ja onda s majkom se posvađam. I ona je primetila da je moja majka, znaš, primetila. I ona, šta ona hoće od mene, šta ono... Vidi ti, reši s tvoju majku. Ima kroz poruke šta je sve pisala, neke gluposti. Ali ja, kao da mi je Bog oči, znači, zatvorio. Sestra moja dođe, bila je tu 2-3 dana. Brali smo neke šljive, ona mi pomogla i ona sad, zašto je Suzana došla, šta će ona, pošto ona go je i pročitala. Ona hoće da mi ukaže na to, ali nije mogla da mi ukaže. Ništa, sestru ja odvezem, posle, ne znam koliko dana je bilo, ja mislim da je bilo 4. ili 5. augusta, ja je odvezem za Leskovac, pošto sinu treba dođi iz Hrvatske i kao na kontrolu da ide, da bude par dana i da se vrati u selo. Međutim, ja odem u Žitor, gdje pasoš mi bio izašao, da zamenim. Sestra me zove, kaže, sestri zvao na 100 mesta, kaže, nešto ona uradila s dete, znači dete mi umrelo. Ideš, kaže, odmah za Leskovac. Ja odem u Leskovac, odem u matičnu službu, dam ličnu kartu, čovjek pogleda, kaže, ovaj, u kompjuter nema ništa. Zvao u bolnicu, oni mu rekli takav slučaj, kaže, ne postoji. Šta ne postoji? Nije se porodila. U bolnicu. Kaže, dalje. Ovaj, on ponovo, ja mu kažem, evo ti rekao slike, nema šta da te lažem. Jel imate slike? Kako, nema. Pokažite mi slike nije kad je bilo u drugom stanju. A nemam baš ove zadnjih 2 meseca. Šta ali... imate, dajte. Vodi se istraga u vezi ovog slučaja, Ivana. Kako? Istraga se vodi. Polako. Ovo će da nastavi onda priča. Znači, čekajte, u bolnici kažu, jel su rekli u bolnici da je ona porođena? Ne, ne. Da nije porođena u bolnici? Ovo su slike od bebu, što je slala, to je s internet. Ovo je u 6,5 meseca. To je 8. maja, a ovo je 26. aprila. Čekajte. 6,5 meseci. Ovde bi ona trebala da ima 6 meseci. Da. 6 meseci, sad ćemo. Dobro, sad će gledati, vidite, nastavite priču dalje. Ne, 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 ovo nisu deca, ovde je žena, možete slobodno ovo da prikažete. Ajmo. Ovaj, šta se ovaj dešava? Nastavite. Ja pokažem ovom, ovaj, rekao, evo, vre, prijatelju, slike, be, ali ću da te lažem. On pogleda, kaže, vidi li se broj na ruku? Ja mu kažem, evo, rekao, 254. On kaže, ja imam u protokol 800 i nešto, kaže, to je neka mutljavina. On meni. Kako je, vre, mutljavina? I ja odmah krenem telefon i pozovi ga, kaže, vidi da je otpusna lista.
Ona prethodno me lagala za otpusnu listu kad odem, kaže, na kontrolu, ta će doktorka da mi da. I ja pozovem je, reko, gde si? Kaže, evo sam kući. Gde ti je otpusna lista? Lela, ona kad diže galamu, šta me kontroliše, ste vi normalni, pa dete je umrelo, kaže, pa ja li ću da lažem? Ste vi normalni? Dobro, reko, polako ti ga rešimo, ako umrelo, umrelo, nema šta. I šta? Reko, ja dolazim po otpusnu listu. Odem ja dole, ona me čeka na glavnu ulicu. Odem sa drugara jednog, evo i on je došao sa mnom sad, nebitno. Ona izašla, povraća, premire. Reko, kaži, gde je dete, ma dete umrelo, ma daj mi, reko, ti otpusnu listu. Kaže, otpusna lista kući, pa sam ti rekao da ga poneseš. Ja pođem, kod nje skola tamo, nema go 10 minuta. Izlazi iz kuću, nosi neki papiri. I onda su paljače uzeli i zapali. Ja izađem iz kola, šta radiš to? Kaže, zato što mi ne veruješ. Si normalno? Upali šta? Upalila je neke papire i malo je neki snimci. Sad možda su recimo snimci od bubrega. Ona je... Rengenski snimci? Da, da. Evo imam ovde, ali čekajte, to je... Čekajte, meni sad ovde nešto nije jasno. Ajde, završite priču. I šta ona govori kada... Slušajte. Ajde dalje. Ona se kune, znači, dete da je umrelo, sina, kaže, iz Hrvatsku, ti znaš koliko mi sin, da ne spominjem ime, znači, kaže, dete je umrelo, kaže, u sanduk da ga doteraju iz Hrvatsku, kaže, dete je umrelo. Da li ste videli telo deteta? Ne. Da li u otpusnoj listi piše da je dete umrelo? Nema otpusna lista, nema ništa, slušaj priču. I? Obratio se nama, sad... Polako, radiš, a priča on. Pa otiče ste... Na lista nema ništa, znači. Pa šta ima? Ona je to zapalila. Slušaj me, ona kaže ovako, jedino sam pogrešila što nisam rekla da sam se u privatnu bolnicu porodila. To saznete tek? Tad mi ona kaže, tad mi ona kaže. Ona i kod drugara rekla. Kaže, krivo mi što mu nisam rekla što sam se privatno porodila. I tvrdi da je dete umrelo. Ja ne odmah odem u policiju da prijavim, nego računala sam do sutra će da prizna, znaš. Jer vidi da sam otkrio. Međutim, ujutru, celo vreme molim mu, znači, kumim mu da priznam, neće da priznam. Ujutru, ja, reko, dolazim, ja idem u sob da te prijavim. Dobro. Zovem go ja ujutru, kaže, ja te čekam kod dom zdravlja. Ja odem kod dom zdravlja, zovem je, desi, kaže, evo sam na ginekologiju. Šta ćeš tamo? To je bilo, znači, 19. dan od porođaja. Ili 20. 19. Šta ćeš tamo? Kaže da uzmem potvrdu da nisam bila trudna. Kako je potvrdu, jel si ti normalna? Ja sam te odveo dan pred porođaj, ti će pričaš da nisi bila trudna. Stomak veliki, grudi na brekli, znači, nema šta. I ona me pravi ludo. Ne, kaže, nisam bila trudna. Ona je okrenula priču, znači, doktorka tagu je rekla sad mora ako da ide, pošto nema drugi izlaz. Znači, nije se porodila. I oni go ladno. U stvari, u sup odemo. Ne, ne, ko te je poslao u sup? Nije bitno za toga. Nema veze, samo želim se da... Ne, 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 nema ubacivanja. Dobro, nema veze. Nema ubacivanja, priča Jovan. Ne, nije bio on uključen uopšte. Koncentrišite se na mene, Jovane. Ja sam poslednjeg zvao. Molim vas, pričamo vi i ja. Ja pričam, znači, kako je bilo. Ja sam rekao, ja idem da te prijavim u sup. Dolazim, kaže ja odmah. I ona dolazi, ja sam bio s ovog drugara. Rekao, hoćeš ti da idemo kod doktorka ili idem u sup? Kaže, idem u sup. Ovaj drugar kaže, ma nemoj da ga vodiš uopšte u sup. Ma neka go rekao neki, možda će prizna. Međutim, mi u sup, ona ništa ne prizna. Ja odem tamo, od policiju, prijavim, znaš, kaže, sačekajte inspektora, pa za sat vreme, kaže, će da idete gore. Dobro. Ja izađem među vreme, ona uzela taksi i otišla. Ja kod inspektora dam izjavu, ispričam sve. Ovaj drugar isto je dao izjavu. Šta se dešava, on i ode, privedem je. Ona pokazala, znači, izdali je u Leskovac, da nije bila trudna. Dakle, njoj se... A koju je izdao? Koju je izdao tu? Veze nema, ne znam ništa. Čekaj. Ili iz bolnice ili iz neke privatne? Iz bolnice, iz bolnice. Koje bolnice, privatne ili državne? Državne bolnice. Čekajte, znači, njoj se iz državne bolnice izdali da ona nikad nije bila trudna, a navodno se porodila u privatnoj bolnici. Da. Ona nam je celu trudnoću pričala i vodila joj je trudnoću načelnica ginekologije... Državne bolnice. Iz državne, ali radi i u privatnoj. Znači, ona nam je samo tu priču pričala. Jel ona mi je vodila trudnoću? Ona mi je tako pričala, ja nemam papiri, ja go odvezem, pošto ja nisam ni imao vreme tamo da se bakćim, radim do kasno uveče,
I u zadnje vreme, ja u mart mesec sam imao neki problem, operisao sam se od slepo crevo, korona, sve se to tako namestilo, znači, a one su spremale od početak, znači, je to bilo spremljeno za nekog drugog. Znači, nema govora. Sad ne znam gde sam stao, Dakle, da je izdata potvrda iz državne institucije bolnice, da ona nikad nije bila trudna. Tako je. Dobro. Ja sam onda sestru vodio, sestra je dala izjavu, sestra moja, komšika. Međuvreme sam zvao, Radišu sam zvao, dao mi je bratu Dujaka i Žitorađe broj. Zvao sam njeg. Da li je moguće da ova žena nikad nije bila trudna ovde u šestom mesecu prema vašoj priči? Ne da nikad nije bila, nego da tad nije bila trudna, ali ona ima dvoje dece, ili tako? Da. A ona je još jednom imala pobačaj 2019. negde u aprilu mesecu. 14 nedelje je bila trudna. I tad je imala pobačaj kao morala je da se očisti. Još sam je ja slao, zvala me hitno, ja sam je pare poslao. Kaže 65.000 košta. Dobro, pustite sa to. Dobro. I da se vratimo na ovaj slučaj koji je važan. Znači, njoj se izdaju potvrde da nije bila trudna. Tako je. Vi poznajete načelnicu odeljenja. Ne. Koja je njoj vodila trudnoću? Ona nam je pričala, znači, načelnica ginekologije i sela Vinarca. Znači, a ona neka se nađe ko je. Znači, ona nam je tako... Ste pričali vi sa načelnicom? Ne. Nakon ovog... Nikad u životu, ne. Dešavanja? Ne. A ta, ona se pozivala na tu načelnicu, da joj je ona vodila trudnoću. Na kontu nje sam ja prihvatio da ode ona da se porodi u Leskovac. Jer ona mi je pričala da ona mnogo lepo živi s njenu tetku, sa s nju lepo živi. I znači, ja sam na kontu toga smatrao. Znači, žena će da je pomogne. Ja bi je u Prokuplje vodio da se porodi. Ma, znači, bio bi tu, ali ko se nadao? I? Obratili su se nama. Vodili smo istragu, ja uporno pokušavam da vam kažem, pošto on to zna. Znači, i ta nena koju držite u rukama tu sliku, i on su dolazili kod nas u prostoriju udruženja. To mi nije važno. 4 sata smo ih snimali. Njihov direktan razgovor. Ona decidno odbija da je ikada bila trudna. Istraga se vodi. Policija je uzimala izjave. Policija je dala nalog. Odnosno, po dozvoli tužioca. Ja sam razgovarao s tužiteljkom. Molio je, molim vas, to su bitne stvari. Ovo je zarad istine samo. Tužioc je dao nalog za veštačenje te žene. Mene interesuje šta je suština problema. Ona tvrdi da nije bila trudna. I da nikada nije bila trudna i rekla je žena da ga je odradila. Vi znate da ga je odradila. Šta znači odraditi? Odradila ga da je napravila budalom. Da mu prikaže trudnoću. Ona to tvrdi. Ona tvrdi. A ja sam Jovan apropo toga pitao u toj istrazi. Evo neka kaže. Jovane, da li si ti kao muško? Jesi spavao ti sa njom? Jesam. Jesi pipnuo ti stomak i to dete? Znači, da li si pipnuo dete? Jesi pipnuli, Jovane? Pa kako nisam? Ona sam... Kaže, ja sam ga milovao. Kako si rekao? Da nema udara nožicama, ručicama. Slušaj. Znači, jednom prilikom, ja sam ga svako jutro malo te ne ljubio i pipao. Ali, znači, jednom prilikom, znači, ona meni kaže, Lele, kaže, samo da vidiš, kaže, šta mrda. Znači, kako leži na trosed, ono je otišlo odavde, znači, na desnu stranu. Tako je bilo. Ja stavim ruku, znači, osjeća se. A je se utvrdilo ko je to bebas pod onim brojem? Koji se videlo na slici. Pa to je sa interneta ona skinula. Ona je skidala slike sa interneta, nama je priznala da njima šalje na Viber. Ali kakav su oni ljudi, da ne odu na porođaj. Ja sam ga zato kritikovao. Ja mogu da pomognem, ali ono što je objektivno je objektivno. Znači, mi nećemo ovdje da filujemo priču, nećemo da usmeravamo. Najdeži državni organi vode istragu kvalitetnu, tvrdim. Ona je posle izjavila da uopšte nije bila trudna. Ma nemoj da tvrdiš ništa, Radišo, šta ti tvrdiš? Ja tvrdim, slušajte, vi nemate, evo ovako, vi imate dva veštačenja. Ne, Radiša, ne vi, konstatujem ja. Dobro, kako? Da ovu priču zaokružim. Dakle, onda ona, posle svega, tvrdi da nije bila nikad trudna, da je slike detetove koje ste mi sad pokazali, skidala sa interneta i vama slala na Viber. Tako je. Dobro. Evo ti poruke, slike. Pa, hoćeš razgovor i da čuješ sad prošle nedelje? A što bi ona imala interes da vas vara da je u drugom stanju? Pa zato što je davo pare i namjernice nastalo. A daj bre ne priče bre, Radišove, nešto. Da, da vam kažem. Što ste davali pare? Što ste davali pare? Čekaj, ma nije problem u pare. Pa nije, jeste. Jel hoćeš da čuješ samo minut snimak? Pustite. Ako ćete da pustite, pustite. Pusti. Što se mene tiče, ja ću sve da čujem. Evo. Ja nemam taj problem. Pa ne, nego priča nešto. Pusti blizu bubice da ti se čuje. Primakni bubici. Evo još.
Bubicu. Bubicu, bubicu. Bubicu. Ovde. To je snimak koji, objasnite? To je sad zadnji snimak pre... Šta vam ona tu govori? Slušajte. Morate da pojačate da prislonite uz bubicu da bismo čuli. Ja to nisam htjela, jebik. Pa što si onda, zašto si morala to? Pa ne znam, ne znam, ne znam, ne znam. Ti misliš da ja ne mislim svaki dan, zar ti mislim na sebe svaki Božji dan, pusti dan kad slane. Pa čekaj, kaži mi, zašto si to uradila, koji ti to je napravio? Kaži mi. Ali neko je morao da ti to uradi, nema sila. Ja sam ubeđen. Ne? Pa zašto se onda to je samo uradilo? Ona plače. Plače, da. Na svamu smo se pričala da si okej. Na svamu smo. Što li priča o detetu? Ne priča. Ne priča o detetu, ne priča o vašem odnosu. Tako je. Uvek sam rekla da sam bio s njom. Dobro, to mi je jasno, ali ona tu ništa ne priča o detetu. Ne, ne, ne. Ona priča o odnosu sa vama. Da, ne prizna. Ona ima dva veštačenja, ne jedno lekarska. Dva lekarska veštačenja u kome tvrdi se da nije bila trudna. Ja ne mogu da navijam nigde, niti hoću kao čovek. Ja sam i ono što smo mogli, doveli je, saslušali ih, mi nećemo da donosimo zaključke. Dakle, nećemo se mešamo. Veštačenje da nije bila trudna. Ona tvrdi, a on tvrdi da jeste. Dobro. Znači, ona se tvrdi... A potom može da ustanovi, je li bila ili nije bila? Pa slušajte, Jovana, jedino jedna nezavisna institucija, mi smo predložili tada policiji, odnosno odeljenju kriminalističke policije, koje je dalo, tražilo dozvolu tužilaštva i viši tužilac je dao nalog. Sačekajte, Radiša, da se vratimo na Jovana. Jovane, šta je vaše mišljenje? Pa nema šta je moje mišljenje, znači, ona se porodila, nema šanse. Sad, da li ga je prodala, da li ga ubila, šta je radila? To nema govora. Mi smo predložili poligraf. Ne, Radiša, pričam sa Jovanom. Pa će pričaš ti meni, brate, napišno sa... A jeste vi sad u kontaktu sa vašom partnerkom? Bili smo prošli vikend, sad ovaj snimak što sam vam pustio, imam još 3-4 i zadnji snimak mogu da vam pustim. Znači, tad smo prekinuli odnosi i sin se njen bio javio. Vi ćete da rešite na sud. Ja sam je zvao bio. U stvari, ona mi bila pustila poruku, pa sam hteo da se svi skupe njeni, da idemo kod njenog čiču da se dogovorimo. Šta bi se dogovorili? Da se dogovorimo da prizna da je dete. I ona je prihvatila da idemo na taj razgovor. Kad sam ja otišao tamo, niko nije došao, samo taj čiča bio i strina. Međutim, ona ništa nije pričala. Ja sam sat vreme pričao, samo malte ne, radi red i toliko. I ona ništa nije prihvatila. Da bi je sutradan zvao, rekao sam, vidite ako se dogovorite, javite se, ako ne, rekao ja moram da idem, rekao u medije, ovo moram da izađe. I ujutro je zovem, čujemo se na kratko. Onda posle njen sin se uključi, tu je razgovor malo i završili smo, rekao ja više ne zovem i to je to. A da vas pitam, u kakvom ste vi bili odnosu sa ovom ženom? Pa nisam nikako, mislim što se tiče mene... Kako ste dugo zajedno ste on bili? Pa mi smo skoro 2 godine bili zajedno. U kakvom odnosu? Ja sam primetio... Ugarsko, prijateljskom, vanbračni partneri? Pa vanbračni partneri... Ste živjeli zajedno? Jesmo, kako nismo. To vas pitam. Pa kako nismo. Ja sam nju uzeo na kontu... Je li vaša majka nju prihvatila kao snajku? Pa da. Pa ja sam nju uzeo na kontu toga, znači, pošto mi je ona meni obećala da će da rodi, ja sam je za to uzeo. I ona prvi put je... Vi nemate dece? Nema. Vi ste hteli dete? Da. Pa što bi ja nju uzeo? Ona ima 2 sina, šta će mi? Dobro. Pa ne, stvarno. A da li mislite možda da je ona vas sve vreme lagala da je u drugom stanju... Ma nema šanse, pa to je nema govora. Da bi vam uzimala novac. Pa, ma nema šanse, to nema govora. To je priča za decu, nema govora. A čekaj, nisam... Pa gde sam ja živeo? Kako imate godina? 49. A zašto trošite vreme na ovu priču? Zašto? Nije trudna. Nije trudna. Kad vi možete da nađete drugu ženu koja će da vas iskreno voli da vam rodi dete? Ma ona mi meni ne treba, nego meni mi treba ono što uradila. Šta mislite da nije istina? Znači, nigde nije evidentirano da se ona porodila. Ni u bolnici, državnoj, ni u privatnoj, nigde. I veštačenje je da nikad nije bila trudna. 2 veštačenja. Da se nije porodila. Da se nije porodila. Da se nije porodila. Da.
To je ona tvrdila. Još smo predložili poligraf. Postoje poligraf, policija nije mogla da organizuje, jer mi smo predložili još i poligraf. Dobro, kako ćemo da rešimo ove slučaje? Šta ćemo sada raditi? Ja sam išao kod tužiteljku i zvao sam je. Pre neki dan sam je zvao. Nisam ni minut pričao, neće da priča, nije bitno. Ja njoj kažem da se izvadi listing, znači da se vidi to vreme, zadnji mesec dana s koga ona imala kontakti, znači pošto je njen telefon bio non-stop zaključan, ja nisam mogu uopšte da vidim s koga ona priča i razgovara. A jeste primetili neke sumnjive ljude u okruženju, da je bežala, da se krila kad je pričala na telefon? Pa jeste. Izađi sobu, pouđi u drugu. Nema signala ili bilo šta. Znači... Koliko je nosila dete? Puni 9 meseci? Puni. Znaš šta je zbunjujuće? Ceo komšiluk njegov tvrdi da je bila trudna. Mi smo tražili da daju izjave policiji, otišli su ljudi u policiju. Tako je. Da pustim komšiku da pozovem ako će da se javi. Hoće, dobro, ona objektivno mogla je da... Dala izjavu. Ona je mogla da lažira tu trudnoću, mislim. Ne, ali žene, mogla je. Žene su u pitanju, mene nas je zbunilo malo kad se javio, kad žene u neposlednom komšiluku, i to su baš obrazovane, nisu žene koje nisu upućene u neke stvari. I ona je tvrdila, dala izjavu policiji, to je nas malo zbunilo, zato smo tražili poligraf. Dajte još jedan put poligraf da vidimo. Samo malo, da čujem. Vanjo, primakni. Da, tu sam, slušam, gledam. Ja možda ja. Vanja, me čujete? Da, dobar dan, čujem vas i gledam vas. Odlično. Je li bila trudna žena s fotografije koju sad pokazujem iz vaše komšije? Da, čujem vas. Pitajte, je li bila trudna? Pita vas ili je bila trudna? Ovako da vam kažem, po mome znači 99% da je bila trudna, znači pričala nije o trudnoći. Pile smo zajedno kafu, dolazili su kod nas, ja sam bila tamo, znači rekla mi je da će da se porodi u Leskovac. Dobro, pričajte, nemojte nas gledati na televiziji, to je od zvanja. Dobro, potvrdila je žena. Tako, ne znam šta da vam kažem. Dobro, dovoljno, to je komšinica. Nije samo onaj komšija i više njih su dali izjavu policiji zvaničnu. Jovane, šta vam kaže majka? Jel me čujete? Možete slobodno da ona je rekla svoje. Jovane, šta vam kaže majka? Moja majka je bolje pročitala nego ja. Šta je rekla majka? Moja majka je rekla, kaže, ova kućka ga je prodala. Tim rečima. Tim rečima? Da. Kad je došla odmah posle par dana, kaže, sinko, ova kućka ga je prodala. Pa nije mogla, bre, da sedi, bre, možda priča koji šta hoće, bre. Možda se namesti, ne možda legne, znači, to nema govora. Možda ubedi bilo koga, ali mene ne možda ubedi, nikad. Ivana, to je teško ustanoviti. Jovane, o čemu se nadate? Pa pravo da vam kažem, ne nadam se mnogo za to što i sami znate kakva je korupcija, šta se sve radi. Zato sam i došao ovde, odavde je nešto ako se pokrene. Inače, dole nema veze. Znači, dole je priča završena. A nemojte, molim vas. Nemojte, molim vas to. Ja u mojom prisustvu neću to da dozvolim da zloupotrebljavate sve. Pozvali ste nas. Više tužilaštvo je dalo nalog dva puta za veštačenje. Ne postoji mehanizam da nju natera da kaže nešto. Dobro, da li je izvršeno veštačenje? Ne, ne, izvršena dva veštačenja. Kao ne mi je na ploča. Ne, okej, Jovana, dva veštačenja je izvršeno. A ići polako. Prvo mene psihičko izdegirava takva retorika. Izvinjavam se, dva veštačenja je izvršeno. Dakle, Radiša, polako. Ako je tužilaštvo naložilo veštačenje, je li urađeno to veštačenje? Dva, nije jedno, nego dva. I šta je rečeno da... Nikada nije bila trudna. Znači, nije njeno, to nego je generalno urađeno. Generalno urađeno, znači, nije fair i nije korektno da se ovako malterišu institucije. Tamo gde stvarno ne rade, treba reći. Ovde je policija sve dala od sebe da sasluša sve svedoke, da predloži i ostaje taj još poligraf. Pa dobro, i šta se događa sada? Pa ništa, da vidimo još taj poligraf. On je pozvan... A kako je vrsta tog veštačenja rađena? On je pozvan 9. novembra da da izjavu. To vam nije rekao. Jel idete 9. novembra? Pa kako ne rade, ne razumem. Ona je rekla da nije bila trudna i da vas je lagala. Ali slušajte me. On to ima priliku pretužio se da kaže sve. Olako me radišove. Ja sam tu da regulišem saobraćaj. Samo da kažem. Pa jedno 20 puta. Ništa se ne radi. Mi verujete da se ništa ne radi. Dobro, to što oni vama ne daju informacije ne znači da se ne radi. Verujte mi što vam kažem, znači ništa se ne radi. A ja mogu da vam verujem, ali... Pa čovjek mi kaže, ništa kaže ne radimo tužilaštvo, ništa kaže... Mene zanima samo koja vrsta veštačenja je rađena.
Medicinsko veštačenje? Medicinsko. Znači, ginekološki pregledi? Kompletno, u to. Pa prvo si ti tvrdio, prvo, samo da kažem. Molim, saslušajte mene kao ženu. Ja sam sve vreme bila. Slušajte, Milanka bila. Ona je prvi put veštačena, ginekološki pregled, radili su doktori u Leskovcu. Posle toga, Jovan je rekao, ja to ne verujem, ona je bila tu, ona je pominjala neke doktore koje rade u Leskovcu. Tačno. I ja i Radiša smo išli i izmolili tužioca Papovićku za Niš. Ja si rekao, išli smo i izmolili smo za Niš. I tužioc je poslala nju u Niš. I tamo su izveštačili, ne da nije bila trudna, nego da se nije porodila. I ja razumem njih. I ne možete da shvatite, tamo ta Valentina, baba Milka, sestra njegova, to su žene koje su rađale. Jovana, vi ste rađali. One su rađale, one tvrde da je to bila trudna žena. Ma kako nije bila trudna? I tu čeme je dete. Pa ne znam, pa svi se pitamo. Ona može biti misterija stoleća. Dakle, ako je bila trudna, dete ne. Pa ne, ali kako je moguće da dva veštačenja potpuno nezavisna od ozbiljnih institucija... Ostalo je samo taj poligraf. Pa, slušajte, gospodine, Leskovac, mislim, sve možda vam bude jasno, pošto se već tamo izdešavalo. Sad za Niš ne mogu da tvrdim šta je veštačeno, kako je veštačeno. Znači, veštačenje da nije rodila ili da nije bila trudna? Da nije rodila. Da nije se porodila, ne da nije bila trudna. Da nije rodila. Mi smo i predložili skidanje kamera blizu svih privatnih bolnica. A kad može da ide na taj poligraf? Na poligraf, evo sad tužilac da sasluša prvo njih. Znači, prvo tužilac treba njih da sasluša i to se preskače. Najlakše je malterisati. Ovo je specifično. Kad žena tvrdi odgovorno da nikad nije bila trudna, vi joj ne možete ništa. Šta možda ju radite? Pošaljete na veštačenje, ali tako gotovo? I to je obavljeno. Pa naravno, dva. Šta mi možda uradimo tu? Gospodine, da vam kažem. Ne vredi. Kad su bili došli dole dok smo svo vreme bili, vi ste govorili od prvu trudnicu do 10 dana, 20 može da se zna. Iako imala uloške, tako je. Da nađe uloške, da uradimo DNK analizu. To smo predlagali. Posle to vreme, teško da se utvrdi. A njen porođaj, pitaj Boga koji je porođaj. Ali teško da bi tako jedna ozbiljna ustanova dala rezultat veštačenja kao negativan. Ako nema, mislim, ozbiljne... Ja sam zvao strica, on je u penziju čovjek, to je čuveni doktor. A šta kaže sin? A šta kaže sin njen? Sinovi njeni? Napao ga sin njen. Sinovi katastrof. Napao ga njen sin. Ja sam se prvi put čuo s njenog sina pre neki dan. Dobro. Znači, kad smo zadnji razgovor imali, tad je bilo i on... Mogu da vi puštim snimak, ali to je 7-8 minuta. Pusti snimak sad. Ne, nema potu. Imam ja predlog za vas. Vidjet ćemo šta će da bude posle emisije, kada je ovaj slučaj u pitanju. A da vi naćete drugu ženu da započete život sa tom. To smo mu i nije reći. Normalno. I da naćete ženu koja vas iskreno voli. Tako je, Ivan. Vi ste lep čovek. Koliko ste rekli da imate godina? 49. I dobar čovek. Vi ste dobar čovek. Tako je. Vi možete da nađete ženu. Šta se bakćete oko toga? A šta da dignem ruke od ovoga? Nemojte da dižete, ali nemojte toliko energije da trošite... A ne možda mi pravi budalu. Da vam kažem, gospodine Jovane, vi trošite energiju na stvari koje suštinski ne možete da promenite. Tako je. Pobednik je čovek koji ne troši energiju na takve stvari, nego na ono na što može da utiče. A vi možete da utičete na svoj život tako što ćete da nađete drugu ženu. Možda on utiče na ovaj slučaj. Pa ja ne bi došao na televiziju, nema pare. Vi možete da brinete o ovom slučaju, ali nemojte da trošite toliko energiju. Bolje usmerite tu energiju da nađete svoju idealnu polovinu. A nastavite vi sa vašom borbom. Pa istraga traje. Istraga nije završena. Ja ne razumete šta vam kažem, Jovane. Sve ja vas razumem, ali vi mene ne razumete. Ja dole veliku sumnju imam, znači da dole neće ništa da uradi. A ko šta treba da uradi, Ivane, po tvome? Samo ti kaži konkretno daj predlog. I okej, da samo daj predlog. To je neki krug ljudi. Pa nije ona toliko moćna osoba koja će da podmiti institucije u Leskovcu, u Nišu. Zvao. Jovane, dosta ove emisije da nađete drugu ženu. Pričao sam... I da me okrenete na telefon i da mi kažete da ste se zaljubili. Neću više pričam o ovome. Pričao sam s inspektori, sam pričao... Jovane, hello, it's me. Jovana, vaša imena Kina. Hoću da naćete drugu ženu. Pa da sam znao, ne bi ulazio na ovu emisiju. Što? Pa nema, cijela Srbija čula. Svi će da rade na ovom slučaju, ali ja hoću da vi budete srećni. Ali da... Ovo nije sreća da idete i da ovako terate pravdu. Budite srećni, nemojte budete u pravu, može? Ma može sve. Nastavite vi da brinete o ovom slučaju. Nije problem. Znači ja sve...
Ali ne mogu ovo da shvatim. Gospodine Stefanoviću, nastavljate po krivičnoj tužbi protiv Radiše? Da, normalno. Pa ko je podneo, on ili Slavoljub? Samo da znam. Sin! Ko, je li on podneo? U nastavku nekog novog jutarnjeg programa, verovatno, saznaćemo se. Evo, baš sa vaše televizije. Može gledalci da je vide. Znači, pogledajte, ovo je krivična, evo, ovo protiv vas. Tako su ove životne priče. Ali da nisu ovako komplikovane i zamršene, to ne bi bio život. Bilo bi samo golo postojanje, robovanje životu. Guto, sutra čekamo naše gledalce u 9. Naravno, a do tada želimo prijatno dan našim gledalci. I sutra 25. oktobar. Tako je. Dobar povod. Značajan datum. Značajan datum, tako je. Vidimo se sutra, poštovani gledalci, od 9 do 11, Gute i ja. I Jovane, da me okrenete i da mi kažete da ste se zaljubili. Čekam taj poziv. I mi smo mu to rekli. Prijetno.